Naš domaćin Josip Dulić iz Đurđina nadomak Subotice samo je nastavio porodičnu stočarsku tradiciju kada je 99. godine pred početak bombardovanja nabavio tri junice u želji da pre svega obezbedi mleko za svoju decu. Od tada se broj grla polako uvećavao, a ceo posao samo širio, da bi danas stigao do cifre od 180 grla raspoređenih u više kategorija. Od malih teladi, znači junica, junica u osemenjavanju, steonih junica, visokosteonih krava, zasušenih krava, krava pred zasušenje i krava koje su u muži, u zavisnosti od broja dana u laktaciji. Na centralnoj farmi nalaze se samo grla koja su trenutno u muži, a ceo koncept objekta je vrlo interesantno zamišljen, bez jednog jedinog zida od čvrstog materijala. Za zimu postoji posebna strategija. Pred zimu postavimo okolo dva reda roll bala, i spustimo vetrozaštitne mreže koje se koristi za zaštitu plastenika od sunčeve svetlosti. Bitno je da nije promaja i životinje iznad 22 stepena teže podnose, plus 22, teže podnose nego, na primjer, minus 10, 12, što je neki prosek u najhladnijem delu zime. U posebnoj prostoriji nalazi se izmuzište sa mlekovodom do laktofriza, a u planu je da ako proizvođači mleka izađu na zelenu granu, izgrade još jedan sistem za mužu i tako dupliraju kapacitete. Ostavljeno je već postolje za drugi deo izmuzišta. Znači sad imamo 1x10, onda bi bilo 2x10, znači 20 grla bi se muzilo odjednom, ali to u narednim godinama možda, a kako nam sad perspektiva stoji, možda i ne bude. Ovaj farmer je godinama sarađivao sa mlekarom Subotica, a sada je sve to sistem Imleka. Za razliku od svojih kolega koji imaju problema i otkaza otkupa mleka, on i dalje uredno isporučuje mleko i uredno stižu uplate od mlekare. Jedino što se promenilo je što su isplate mesečno, a ne kao ranije na 15 dana. Probleme koji su pritisli mlečno govedarstvo objašnjava višeslojno. Problem je sistemski. Nažalost, mi smo izgradili sistem koji je ogromno. Znači, jako puno učesnika, jako puno zahteva prema proizvođačima mleka, bespotrebno, što je najgore. Ja ne znam koje je ovo ministarstvo i koja je ovo godina što se obećava da će proraditi nacionalna laboratorija za ispitivanje kvaliteta mleka. Mi smo donosili podzakonske akte, pravilnike, uredbe, svega i svačega, a jedino nismo doneli nikad zakon o mleku. Drugo, radili smo katastrofalnu privatizaciju mlečnih kapaciteta. To je što je. Onda imamo ogroman problem sa veterinarskom, to jest uopšte sa strukom i naukom. Mi smo zakonski dobili mogućnost da veštački osemenjavamo, da obeležavamo. Međutim, i pored toga što mi radimo, veterinarska struka je sebi dala za pravo da oni budu kontroli i da oni jedini mogu da aminuju, da potvrde da je to tako kako mi kažemo. Najstrašnije mi je od svega toga što od sadašnjih 25.000 dinara po matičnom grlu mi za razno razne papire, takse, ovo ono, nekih 13.000 i nešto dinara treba da izdvojimo godišnje po jednom grlu. Sada još ostaje bojazan da će sa silnim dolascima stranih investitora domaći stočari ostati bez državnog zemljišta koje im i tekako znači za obezbeđivanje hrane za životinje. Jedino to što bi u narednom periodu država mogla i trebala da preduzme, a to je da svako onaj ko se stvarno bavi stočarstvom, a pogotovo mlečnim govedarstvom,
da da li po pravu prečeg zakupa državnog zemljišta ili neki drugi način, nije bitno kako formulisano, uglavnom da to proizvodno grlo dobije adekvatnu obradivu površinu za proizvodnju kabastog hraniva. Za sada Dulići uspevaju da obezbede sami najveću masu hraniva za što koriste sopstvenu mehanizaciju, jer obrađuju značajne površine, što sopstvene, što zemlje u zakupu. Naš domaćin nam je govorio i o potrebi uvođenja prelemana na uvozna mleka, jer ogromne količine stižu sa okolnih tržišta i to je jedan od razloga zašto se domaćim farmerima otkazuje otkup. U međuvremenu, vlada je donela tu meru koja će važiti do kraja godine i nadamo se rasteretiti pritisak koji je trpelo domaće tržište kada su u pitanju mleko i kiselomlečni proizvodi. Bar nešto koliko da farmeri uhvate vazduh do jeseni, ali ruku na srce recimo i to da masa problema i dalje ostaje i realno opterećuje ovu proizvodnju.